E pa, ekipa provodadžija krenula je na daleki put. Idemo u blizinu Leskovca da upoznamo našeg prvog kandidata. Ja se nadam da ću uspeti da spojim srodne duše, pošto je to ono što svakako svi pokušavaju da nađu. A ja se nadam ako ih spojim da će oni mene da počaste nekom leskovačkom paprikom ili leskovačkom pljeskavicom, pa i ja da dobijem nešto od toga. A da mi idemo da upoznamo tog prvog kandidata, da vidimo da li će mu se dopasti naša mlad. Ajmo! Zovem se Ivana Nikolić, imam 38 godina, aktivno se bavim dečijom animacijom 15 godina, pored toga bavim se slikarstvom, jedno vreme sam se bavila novinarstvom, imam mačku, znači njoj sam posvećena i to je to, znači ljubav prema životinjama. Zapravo, dađe sam se prijavila da nađem srodnu dušu. Tražim nežnog muškarca. Hemija mi je jako bitna kada upoznajem muškarce. Muškarce osvajam pričom, možda fizičkim izgledom, zanimljiva sam, zato što se bavim sa 10 stvari odjednom. Trudim se da budem drug, znači partner, da izađem u susret, da pomognem sve što mogu. Što se tiče njegovih drugarica, upoznam ih i odmah vidim koliko je sati. Svoj idealan sastanak zamišljam kada bi se desila ljubav na prvi pogled, eto, to bi želela. Mogla bi da živim na selu i želela bi da živim na selu, da imam dosta životinja, da imam kuću. Ja se zovem Igor Antanasijević iz Donje Jajne kod Leskovaca. Ja se bavim otkup sekundarnih sirovina, radim u tom preduzeću. Hobi mi je politika, sport, futbol. U provodadži sam se prijavio da bi našao srodnu dušu, da se oženim, da imam sa kim da živim. Voleo bi da upoznam ženu koja je lepa, da se slažemo, da se dogovaramo, da se ne mešaju roditelji u braku. Ja ženi je ostojam šarmom. Nisam ljubav. Savršen izgleda kad izađem u kafić na večeru. Ko čekaju da me prihvati ili ne prihvati na duče. Vidimo kako izgleda taj prvi kandidat. Da li je to ovaj gospodin sa izvajanim leđima? Ko li je to? Sunča se ovdje. Dobar dan, Igor. Dobar dan, da, ja sam. Pa Irena, drago mi. Ajde ja da sednem ovdje. Može. Malo da se osunčam, a šta kažeš? Ja se osunčamo malo. Kako si? Dobro sam. Pa znaš ti što sam ja danas tu? Pa znam, dobro, zbog devojke. Da te oženim? Da. Zato sam ja došla danas. Dobro, ali moram da te pitam. Zašto smo se našli baš ovde? Pa našli smo se ovde zbog roditelji što ne daju kuću. Roditelji ne daju kuću? Da. Šta to znači? Pa ne daju da se snimaju u kuću. Čekaj, oni ne daju tebi da se ženiš? Da. Pa kako? Neće snajku da imaju? Oni neće snajku da imaju. Brat se oženio. A ta im se svidala snajka ili... Jeste. Aha. A ove druge što su bile kod mene nisu. Ali oni imaju svoj ukus ili ti treba njih da slušaš ili sam sebe? Ja mislim da ja treba da slušam sam sebe. Ja imam 40 i skoro 38 godine. Da gledam sebe. A ja mislim da ti je to bolje. A ako ne možeš da se roditelji, kao što idiš po stan. Da živiš. Dobro, dobro. Ako ti se dopadne ova, sve ćeš spremiti za nju. Sve za njom. I stan ću da nađem. I stan. Evo ti ovaj cvet da je pokloniš, obavezno. Da joj se udvaraš, da joj pričaš lepe reči, komplimente, da pa prosto pršti ovde od ljubavi. Može? Može. Jesi siguran? Siguran. Nemoj posle da me razočaraš. Neću. Pazi šta si rekao, držim te za reč, ako mi ne ispuniš očekivanja, leskovačka pljeskavica za mene. Može, ovdje ima restoran. Odlično. Ajde, idem ja po nju. Može? Ajde.
Zdravo. Zdravo, zdravo. Dovedoh je. Zdravo, ja sam Ivana. Po srpski, može? Za tebe. Hvala ti, puno, predivan si. Upoznajte se, pa se vidimo. Ops, samo malo. Ovo si ubrao ovde negde u prirodi? Da, u prirodi. Prelepo. Ja živim u zgradi u Beogradu i nemam baš prirodu. Tako da mi je baš prelepo ovde što sam došla kod tebe. Reci mi nešto o sebi. Pa ja sam... Zovem se Igor, to znaš. Da, to znam. Koliko imaš godina? 84. godište. 84. Koliko je to? 38? 38. E, i ja imam isto. Neverovatno. Neverovatno. Reci mi čime se baviš. Pa radim u preduzeću. Otpad sekundarnih sirovina. Super. Jesi, je li ti okej plata? Da. E, pa onda. Onda nemaš problema. Da, a reci mi koliko dugo nemaš devojku? Ja sam devojku imao pre 2 godine. I šta se desilo? Pa malo roditelji su tu mešali prste. Roditelji? Da. I sam sam bio i postan. Nisam to razumio. Bio sam postan. Bio si podstanar, aha. Dobro, dobro. Pitaj ti mene nešto. Ti? Pa ja živim u Beogradu malo s majkom, malo sama. Bavim se dečijom animacijom. 15 godina. Imam svoje prijatelje, prijateljice. Tako. Vrlo sam samostalna, volim da kuvam. Od sporta imam steper kući, to treniram na steperu, imam mačku, to je to. A ovako iz ljubavi? Iz ljubavi? Pa imala sam ljubavi, ali ništa za sad ozbiljno što bi se reklo da bi se zakačilo nešto. Eto. Ja sam spreman sve da učinim za tebe. E pa puno ti hvala. I jako mi je drago što sam te upoznala. Na kraj sveta treba ako će da idemo. Hvala ti puno. Divan si. Ako treba i postan sa ženom. Pa može. A reci mi koji bi ti deo grada volao, planete, grada? Ja? Da. Ja imam u Sremčici sestru. Sestru u Sremčici. Volim Beograd. Sremčica. Bila sam u Sremčici. Sremčica je kod Beograd. Mislim, pripada u neku ruku Beogradu. Volim ja Beograd. Šta još voliš? Reci mi, jer voliš ti da treniraš? Pa ja igram tako fudbal kad su s drugarima. Fudbal, a sklekovi? Ali, sklekovi, ne, samo fudbal. A čučnjevi? Ovi čučnjevi. Da, sada ovde da vidimo, jel možeš da uradiš 5 čučnjeva? Pa to mogu. Ajde, ajde, ko Boga te molim, dobit ćeš i aplauz. Još? Neću. Stop, dosta je. Vidim da si se umorio. Šta još? Pa... Pričaj još nešto o sebi. Jel imaš neki hobi? Hobi? Da. Hobi da se bavim i politiku. I politiku voliš. I ja volim, ali ne bi, ne bi sad o politici. Bolje da pričamo... A, o ljubavi? Pa ne moramo ni o ljubavi. Eto, ti se meni dopadaš. Drago mi je da smo se upoznali toliko o ljubavi na prvi pogled, tako je. Ja inače volim da slikam, volim da farbam čašice, šoljice, volim da pišem dečije predstave. Hajde da se prošetamo malo da ti pokažem šta imam. Ajde, baš sam srećna. Moj prvi utisak je odličan. Devojka mi je super, sviđa mi se. Poželao sam da je poljubim. Pa regulovala je fino na poljubac. Najviše mi se dopao oko nje izgled, lepota. Radio sam sve, da, zbog nje. Radio sam čučnje. Sad ću molao da je malo pokažem kraj. To mi je na umu da ću uspjeti da osvojim. Na prvi pogled, fizički jako lepo. Kulturan, vaspitan, pažljiv. Mislim da bi mi ispunio svaku želju, eto. Jeste, zbog mene je radio i čučnjeve i dopada mi se. Pa volim cveće, sviđa mi se. Ne znam kako se zove cvet, ali mi se sviđa. I poneću ga za uspomenu.
Pa u par navrata me je poljubio, što znači da mu se dopadam. To valjda to znači. Najviše mi se kod njega svidela pažnja i fizički izgled. Volela bih da upoznam bolje ovaj kraj, dopada mi se priroda, da se prošetamo i da provedemo još malo vremena zajedno. Da li želiš da igramo fote? Želim. Ajde. Hoćeš ti prvi ili ja? Ti. Ajde, ajde na noge lagane ustani. Razmrdaj se malo, razmrdaj se malo. Ajde ovako. Malo se razmrdaj, malo da se poigramo. Neka ova fota ponavlja za mnom pesmicu koju ću da otpevam. Jel može? Može. Ops. Na tebe je ispalo. Slušaj sad dobro. Kaže ovako. Dol mi sol mi do. Dol mi sol mi do. Još jednom. Dol mi sol mi do. Dol mi sol mi do. Do fa la fa do. Do fa la fa do. Još jednom. Do fa la fa do. Bravo, ovu fotu si ispunio. Ajde ima, ima još sire, sorry. Jel znaš do sol mi sol do? Pa ima, ali to bi za sada bio zadatak. Da li želiš sada ti meni da postaviš nešto? Da, želim. Ajde. A šta si postavio? CDF. CDF? Ne znam šta je to. To su note. Pa ne znam, nisam nikad čula za CDF. Ja imam muzičkog obrazovanja, ali jako malo, znači. Ne znam šta je. Evo neku pesmicu. Može u svetu postoji jedno carstvo? Može. Jel ti se sviđa to? Može. U svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo, u njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, u njemu se sve raduje. Tamo su kuće od čokolade, prozori su od marmelade. Tamo svako radi ono šta hoće, tamo raste svako voće. U svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo. Ali mogu dobijem jedan aplauz? Ajde sad zajednički aplauz za tebe i mene. Što smo ovako, ajde baci pet, super smo, jel da? Posle je obavezu da se slikam. Važi, dogovorili smo se. Ko postavlja fotu? Igramo još fote, može? Meni se dopalo. Ti postavljaš. Ja postavljam. Možeš da mi ispričaš neki vic, ali da nema ružnih reči. Slab sam u vici. Hoćeš da ja ispričam jedan vic? Ispriči ti. Idu dva balona pustinjom, jedan kaže pazi kaktus, a ovaj drugi kaže misliš. Jesi ukapirao? Da. Oba balona su se probušila o kaktus, eto. Neka ova fota, neka, slušaj, sada ćeš biti iznenađen. Neka ova fota izmasira nekog, može? Može. Ti mene ili ja tebe, može? Mogu ja te. Ajde, ti mene, znači bez fote. Bez fote. Ajde. Samo budi nežan, molim te. Uvijek sam ja nežan. Vozila sam se u kolima i onda mi se ukočila i kičma i vrat. Idi malo niz kičmeni stub. E, tako, do repa dole. Do repa. E, tako. Je li ima tebe neko da masira? Ideš na profesionalne masaže? No, ja idem, plaćam. Plaćaš? Maserka ili maser? Maserka. Maserka, o, pa to je super. To je super ako imaš maserku. Šta će ima se? Pa dobro, mislim ako je do masaže. Pričaj mi još nešto. Pa eto, rešio sam da nađem srodnu dušu. Se oženim. Da, nisi mi rekao kakav si u kuhinji, to sam zaboravila. A, kuhinje? Da. Šta znaš da spremaš od jela? Kafu da kuvam. Dobro. A šta ti je, na primjer, za doručak? Za doručak, obično. Pa, za doručak spremim
Ja doručak doručkujem u firmi. Dobro, šta bude za doručak u firmi? Pa kad uzmeš burek, pjeskadicu, doručiš tako. Znači brza hrana, dobro. Brza hrana. A ručak ili kuvaš ili? Kući uvijek ima kuvano. Ima kuvano, to je super. Pošto nemoj da se ljutiš, ali ja dosta vodim računa o ishrani, zbog toga te to pitam, ne pitam te. Pa ja jedem sve. Ti jedeš sve. Slatkiše? Sve. E, ja ne volim slatkiše. Mislim, volim, ali ne volim čokoladu. Cigarete ja ne koristim. Au, a da li bi ti smetala žena pušač? Ne. E, dobro, ja sam pušač. Da, nisi mi rekao kakve su koleginice, kako izgledaju. Pa ja, svi... Ajde, ruke malo da mi izmasiraš. Kakve su koleginice? Pa fini su, jedna je starija, jedna mlađa, to je već kuma. To ništa, ova starija koliko ima godina? Pa ona ima oko 50. Pa to je matoro za tebe. Pa dobro, to još malo pa penzije. To je malo pa ovde u penziju, dobro. A devojke u kraju? Je li ima nešto? Slabo ja se družim s ove iz Donje Jene, ja više u gradu. Ti si više, ajde sa drugu ruku. Više drugarici imam neko devojke. Pa dobro, da. Ali iz drugarstva se na kraju, znači, može izroditi i ljubav. Pa to ne znam. Kad nekog dobro poznaješ i kad imaš poverenje u njega. Da. Da. Dobro. Obećao sam ti malo pre da malo prošetamo. Ajde. Gde me vodiš? Pa tu malo se prošetamo. Oko. Ajde. Pa možeš ti to sam? Ajde, pomozi mi da vidim šta bi ti uradila. Pa ja ne mogu nogu. Pa ja tek ne mogu, zato što mi je visoko višlje, snage si od mene. Snage nema, snage nema, ali dobro, ovo može za rastezanje. Da. Kakva je situacija, moram da te pitam? Mnogo mi se fizički dopada i okej je dečko. Mm-hmm. Jel bi ga poljubila? Ne. Ne još? Ne još. Ne na prvom dejtu? Ne na prvom dejtu. Dobro, ima nešto što bi volala da ga savjetujem? A da ti se možda nije dopalo? Ništa, skroz mi je okej. Mm-hmm. Skroz mi je okej. Okay. Jedino taj horoskopski znak što je riba u horoskopu. To ti se ne sviđa? Pa što bi ćutao. Eto. Znači što bi ćutao, što bi samo ja pričala, to bi bio problem, on bi slušao samo, eto to je problem. Dobro, ali si ti dominantna ili? Pa ja sam lav u horoskopu, kakva sam, takva sam. Ups. Izvini. Dobro, dešava se da je neko lav. Šalim se, naravno. Dobro, ajde, neću da te zadržavam, vidim da uživate, da vam je lepo. Idem samo da vidim i sa njim kakva je situacija. Pa vas puštam da radite što ste već planirali. Važi, važi. Ajde. Ajde. Igi, te neko zove doktor Igi. Zbog onog pevača, znaš. Da. Da, zovu te? Vidim da si doktor u ljubavi. Da. Dobro ti ide, čini mi se, malo sam vas špionirala. Kako ti se čini? Super, mi se čini. Reci mi nešto više. Super je devojka. A si dobro izmasira? Jesam. I kakav je osjećaj? Super. Dobro, jesi ti to nešto stiljiv malo sad? Nisam stiljiv. Nisi? Ne. A nego? Uopšte. A jesi ispitao sve što te zanimalo? Jesam. Jesi. A šta si otkrio? Pa otkrio sam da živi u Beogradu. Dobro. Jel, ja volim Beograd. Otišao bi tamo? Otišao. Dobro, ima nešto što bi volao da je posavetuje, možda što ti se nije dopalo kod nje? Pa, pitala je za tati, za mama je, to je već veliki problem. Što? Misliš, pitala da ih upozna? Da. A dobro, objasnit ćeš ti njoj kakva je situacija. Dobro, dobro. To su vaše porodične stvari, tu neću ja da se mešam. Ali, dobro, morat ćeš jednostavno ženi da objasniš, žene vole da znaju sve. Da. Dobro, ajde idemo tamo, to jest vidi ti, ja ostajem da uživam na ovom suncu, malo će se mi dobila boju, a vi se šetajte ili šta ste već planirali. Ćao! Ćao! U šetnji je bilo super, meni je bilo lepo. Pokazao sam sve, reku, prirodu, selo. Pa pričali smo o budućnosti, da se dalje čujemo.
odlazim ja tamo kod nje da se vidimo. Super, super. Mnogo mi se dopada priroda, mnogo mi on prija, mnogo mi prija njegova energija. Pričali smo o tome kako će on doći kod mene u Beograd i kako ćemo nastaviti kontakt. Nisam, ali će me kontaktirati putem Facebooka. Kako jesi? Dobro, lepo sam se išetala danas sa tobom. Kako ti je bilo? Super, super. Baš sam srećna što sam te upoznala. Meni je bilo super. Ostaćemo prijatelji na Fejsu i doći ćeš za Beograd, to si mi obećala. Da. I broj telefona. I broj telefona. Bićemo prijatelji pa ću ti Fejsom ostaviti broj telefona, da. Važi? Važi. Dogovoreno? Dogovoreno. E, a šta ćeš danas da radiš posle našeg suseta? Posle suseta? Hoćeš misliti na mene, da. Pa naravno, hoću i sliku na jednu za uspon, telefon. Sliku i telefon? Ne, u moj telefon sliku. Onda me slikaš, možeš. Pa gde ste vi? Tu smo, bre. Tu smo, deset. Šetate se, šetamo. Bežite mi, šta je ovo? Što ste se tako udidili, ko da vas grdim? Ste se vi to malo postideli? Nismo. Što je normalno kad neko tako ljubavi? Ja imam poklon za vas. Zato čula sam da ti ne voliš čokoladu, ali zato ovde ima i od voćnih ukusa medela. Štrudlice, naravno, tu ima svašta nešto, stvari, vi pogledajte, ima i od čokolade, eto, to možeš ti. Izvolite, poklončić. Pa kako vam je bilo danas? Meni je bilo super, ja ću ovo voćno. Može? Može. Da vidim kako to izgleda. Kaj sija. Super, super, super. Dobro. Kako vam je bilo danas? Meni je bilo super. Meni je baš super lepo bilo. Šetnja, novo poznanstvo, novo iskustvo, novi grad. Hoćete da vas slikam? Taj jednu fotografiju da ti napravim za uspomenu. Evo, ja ću to ovako. Jao, ima šifru. Zašto ima šifru? On to nešto krije. Jel kriješ nešto? Ne, a? Evo, ajde. Ja ću s mojom medalom da se slikam. Ajde. I s njim. Jao, što ste lepi. O, dovoljno, dovoljno. Dovoljno. Za prvi put, a bit će još posle. Znate me svadbene fotografije. Znam jednog lika, ali srećam se. Šalim se, naravno, malo. Ja vas ostavljam sad da se pozdravite, po koju rečenicu još da razmenite. Ostavljam vas ovde, ja odlazim. Možete? Ćao, Irena. Ćao. Ćao, Irena. Ništa. Ništa. Kako je ti bilo? Super. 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 I vidjet ćemo se. Obećao sam da ćeš doći u Beograd. Ja te čekam na stanici. Ići ćemo na Adu, ići ćemo na Kalemegdan. Ići ćemo da se šetamo, ići ćemo u kafanice. Restorani. Restorani. Ići ćemo gde god poželiš. Da se pozdravim. Rano je za prvi put. Ovaj dan je meni bio super, u svemu. Najviše mi se dopalo to što je pametna, dopalo mi se da lepo izgleda, nisam mogao da obuzdam strast. Mislim da nisam preterao za prvi put. Ja bih predložio da se svi prijavi koji nemaju sreću u ljubavi i da pronađu srodnu dušu. Ako žele devojke da mi se jave, mogu da se jave na moj broj 060-185-8644. 060-185-8644. Današnji dan mi je bio ekstra zato što volim prirodu. Upoznala sam dečka koji je pristojan, vaspitan, kulturan, dobar prijatelj. Dogovorili se oko viđanja. Eto, imam novog prijatelja, možda nešto i više od toga. Napravili smo i zajedničku fotografiju. Nije mi bilo preterano to, to što je hteo da me poljubi, to su muškarci. Nisam mu to zamerila. Idemo sada da upoznamo drugog kandidata pa ćemo da vidimo za koga sam se odlučila.
Stigli smo u Čačak i vreme je da upoznamo našeg drugog kandidata. Inače, za svo ovo vreme koliko sam ja u ulozi provodadžije, moram priznati da najviše neženje ima ovde u Čačku. A svi kvalitetni momci, zaista ne znam što je to tako. Ali nadam se da će naše današnje druženje to promeniti. Idemo da upoznamo Dejana. Da li će se dopasti Ivani? Vidjet ćemo. Mlada, čekaj me. Idem da ga upoznam i da te najavim. Ajde. Ja sam Dejan Đorđević, imam 39 godina, živim u Čačku. Moj hobi je da se bavim kuvanje hrane od malena. Zapravo, da li ja sam se prijavio, tražim srodnu dušu koja se nije udavala i koja ja nemam decu za brak. Voleo bi da bude normalna, mozak pametna, isto kao ovo ja, kao što sam. Nije mi bitan fizički izgled. Osvajam žene što sam duhovit i što sam pažljiv. Nema ni jedna poslednja osobina na koju padam. Očekujem da se lepo zabavimo. Pravo da vam kažem, nikad sastanak nisam imao i tako da ćemo ovo videti. Nisam ljubavaran, ne. Pa da vidimo kakav je deki. Pa dobar dan. Dobar dan. Pa Irena, drago mi je. Poštovanje, ja sam Dejan. Kako si mi, Dejane? Evo, dobro je. Ili imaš ti neki nadimak? Nema. Može deki? Može deki, može. Može. Šta ima novo? Nema ništa. Si uzbuđen? Šta ko vas ima, ne. Ko mene svašta ima, ali dok ti ja to ispričam, do sutra bismo pričali. Ceo dan. Ceo dan. Malo o tom potom, imaće, bit će vremena. Šta sam tjela da te pitam, ili imaš malo treme, nešto? Nema. Ne. Nisi uzbuđen? Ne. Ovo će tebi biti prvi izlazak na dejt, tako mi mladi što kažemo, jel? Da. I? A si nešto čitao o tome, možda si gledao, ali nešto kako bi trebalo da se ponašaš, si dobio neki savjet možda od mame? Ne, nisi. Nisi? Ne. Znaš ti već kako ćeš da se ponašaš? Zna. Ajde, pa otkri mi nešto, moram i ja nešto da znam. Da bi mogli da ti pomognem. Ponašam se sasvim normalno. Sasvim normalno? Da. Dobro. I čovjek sam, znači bio sam od malena ozbiljan i ostao sam danas dan i tako. Nećeš da se zezaš? Ne. I ove dame koje se tako zezaju? Prevare, ne volim, laži, ne volim. Ako može, nepošteno može. Ako ne može, onda nikom ništa. Da. Sviđa mi se tvoj stav, moram da ti priznam. Dobro, iskreno da ti kažem, meni je malo hladno. Da li da odemo kući? Možemo, najbolje bi bilo gore, može. Može, a? Može, da. Ajde, idemo gore, pa ti ja dovodim mladu. Može. Spreman, jer sad zaigralo srce, tako mi iskreno izgledalo, kao da si... Može. Ajde, idemo. Idemo. Možemo. Epa, vreme je da upoznaš jednog gospodina. Baš se radujem. Moram da ti priznam, on nikada nije bio na dejtu. Stvarno? Da, to je jedino što ću ti otkriti o njemu. I mislim da je ovo šansa koja se ne propušta, ali ajde, dobro ti to razmisli, izvolite. Hvala, idemo da vidimo. Pazi. Idemo. Da upoznamo mladoženje. A lep kraj, moram ti priznati. A da vidimo da li on spreman da upozna ovakvu žensku. Ajde. Zvolim. Hvala. Tu. Idi tamo, a ja vas ostavljam. Zdravo, ja sam Ivana. Dobro dan, poštovanje. Takođe. Ja sam Dejan. Drago mi je Dejan. Jeste dobro? Jesam. Jeste zdravo? Jesam. Evo, ja sam dobro.
Drago mi je. Hoćemo sad da sednemo, da popričamo malo? Izvolite. Hvala. Sedite. Dene, pa šta ima kod tebe? Prvo da vam kažem, nema ništa. Sve po starom. Sve po starom. A kod vas? Pa ima svašta. Od dana do dana. Jest. Čime se bavite? Bavim se, kao što sam rekao vašim koleganima, kuvanjem. Kuvanjem? Pa da, to je super. Od malena. Od malena. Da, da. Vaša žena neće onda imati problema sa kuvanjem. Baš tako. Šta? Koja god bude žena došla za ovo mene, da suda neće imati nikakvih problema. Ima, znači, da ceruje. A recite mi šta najbolje pravite od jela? S čim možete da se pohvalite? Znam da kuvam pasulj, prebranac, znam tu čenik. Kad je moja slava svake godine, ja kuvam za moju ovaj slavu pasulj, znam da pržim pržene kompire, znači znam sve. Odlično. Pituljice znam tako isto da spremam. Pituljice sa sirom? Da, i sa korama. A recite mi kako spremate pituljice, u rerni ili na tiganju? Ja, na primjer, na tiganju, znate to na napravite? Na tiganju, tako je radim, da. E, to se zovu brzinske pituljice. Upravo, tako, da. Budu gotove za nekih 15 minuta. Dobro, malko manje, ali dobro. A, tu je vre. Neka spremam sa uljom, a neka spremam sa mašćom. A pravo da vam kažem, bolje je jesti na masti, zdravije je nego na ovaj ulju. Ja preferiram ulje. Dobro. Još nešto interesantno o vam? Znam i da radim po kući i oko vode, znači sve što mi treba. Dobar majstor. Sve sam naučio ono što kažu iz mozga, iz glave, od malena. Bravo, a sad jedno pitanje, šta ste u horoskopu? U horoskopu sam lav. I ja rođen sam lav, bacite pet. Znači tu sam. Da, nemojte samo reći da ste rođeni 24. jula. 22. avgust 1981. godište. Vi ste 81. pa i ja sam 81. isto. E pa znači tu kakva, smo tamo. Kakva koincidencija, kakva koje. E pa super. Jel imate vi mene nešto da pitate? Ima. Pitajte me. Jeste ovaj udavani? Ne. Jel imate decu? Nemam decu. Od hobija, šta ste po zanimanju? Ja se bavim dečijom animacijom, 15 godina, radim sa decom. Uh-huh. Od hobija slikarstvo, za sad, ali planiram da mi to bude i profesija. Aha. Da, želim da napravim svoju izložbu. Uh-huh. Da, volim da vežbam, imam onaj kućni steper i šetam se pola sata šetnje, obavezno dnevno, zdravo se hranim. Isto volim da kuvam. Mislim, volim da kuvam. Kuvam ručak, za doručak mi je... Da, normalno, da. Sendvič, za večeru već nešto, ali ručak obavezno imam kuvan. Pa, ono što kažu stare babe, ništa bez variva nema. Ništa. Suva hrana, ali bez variva, to ništa nema. A znate kako bi ja rekla, ništa bez mesa nema. Znači, meni ni jedan ručak ne ide bez mesa. Varivo plus meso. Baš tako. Aj. Jer meso da hrani i ukus i miris i sve. Jest. Da bude ukusnije za jelo i tako. Jeste za kafiću, za sok? Pa može neki sok. Pošto sam ja penzioner, volim i da putujem, idem po neki put u Kraljevo, u Krivojevac i tako. Super. Tražim ženu za brak koja se nije udavala. Ja imam 39 godina. I ja čovjek isto. Nisam iskvaren, poštena sam duša i dobro sam duša. Niti pušim, niti pijem, niti se drogiram, znači niti kradem, niti idem u mafijaške kafiće. Niti me to zanima, niti me ovaj interesuje. Ja nisam u toj priči. Hvala Bogu. Tražim ženu za brak kao što sam ja. Kao što se vidi. Da. Ko blizanac u blizanka, dobro. Da budemo tu negde približni. Ako može, napošteno može. Pa eto, ja sam tako navikao. Godište nam se poklopilo, horoskopski znak nam se poklopio. Baš tako. Gde ćete bolje?
Baš tako. Šalim se samo još da se... Znači da možemo tu da napravimo neku priču. Pa može, može, uvek je, uvek pa može. Da. Kod dobrih ljudi i žena, ono što kažu, sve može. Da. Idem da pogledam pasulj, spremam ti pasulj. Jao, super si. Čekaj, ja da iskoristim priliku dok on gleda taj pasulj, što ja volim pasulje. I ja isto, još sa nekim suvim rebarcima, kad bi bio... Wow. Nemoj, voda će mi krenuti do usta. Ove, da te pitam kakva je situacija. Vidim da ste se poklopili po mnogo toga. Po horoskopu prvom, ti znaš da je... Da. Love, love. Sve radi po kući, što mi odgovara. Volim kad neko kuva, pošto mene... Ja spremam, kažem, samo ručak. Mm-hmm. Vidim da je uslužan, da je vredan. Pošten. Sve ti odmah rekao što tražiš. Da. Što traži, pardon. I sve mi odgovara. Opa. Znači nešto može biti. Pa može biti. Dobro, meni je to dovoljno što si rekla. Idem da vidim ovaj, njemu kako nastavlja pasu. Ajde. Ja kad kuvam pasulj, prvo mu ubacim dve kocke šećera. Šećer? Da, da. Što? Pa, znate što? Zato što ovaj mu daje, kad ga jedete, slasti i ukusa. Aha. I sladi kad jedeš. Zatim, šta uradim? Posolim ga, stavim mu malo margarina i dodam mu malo ovaj začina. E, dobro, lepo ti izgleda taj pasulj. I posle uzmem ovaj... Mikser, ja moj pasulj ovaj izmutim, pa zatim uzmem ovaj bučkalicu, znači dobro ga ovaj i sa bučkalicom premešam da mi ne bi ostala nijedna graška u pasulju. Da, da. A vidim da ti to radiš na specifični način. Da, da. Svaka čast. Znači imam ruke zlatne što nema znači niko. Znači, e, ovo, sad. Ovo dajte. Imam svaka čast. Imam čak i osjećaj da sam ga ovaj lepo skubo i lepo namontirao. Znači, ovo dajte. A to je zato što tu mora da postoji ljubav u da, tome što radiš. Upravo tako, svega. Da, da. Ja ovo radim sa zadovoljstvom i je, znači, hobi da kuvam i da spremam hranu od malena. Mm-hmm. Svaka ti čast. E, moram da te pitam samo za prvi utisak, kako ti se čini? Samo malo, istani tamo. Možeš ovako pored mene. Samo da te pitam, ovaj, za prvi utisak, kako ti se čini? Pa za moj utisak, svaki je, ovo je dobro, nije loše. Nije loše. Da, da, odlično, super. E, pa drago mi je da je tako. I meni je tako isto drago. Si vidjela kako su vam se poklopile te neke sitnice? Baš tako, baš tako. Jest. Ja mislim da će to biti uspešno. I ja se nadam. I ja ti želim puno sreći. Gospoda Boga. I ja ti želim puno sreći i nadam se da će ovo... Znaš da kažu da ljubav dolazi preko stomaka? Da se srca osvaju. Ja mislim da će ti to ići. Jest. Kad sam vidjela ovaj pasulj, da, to da. Je to. 100%. Da, da. E, ajmo tamo da nas ne čeka, pa ipak si ti tu zbog nje i ona zbog tebe. Da, ajmo. Da. Uf, dok se njih dvoje tamo druže, ja sam došla s mamom da popijem kaficu, pa mi malo da proćaskamo. Pa da. E, recite mi nešto o vašem sinu više i predstavite vašu porodicu, eto ukratko, može? Moja porodica je dobra, iskana i poštena, znači tako bi volila isto tako poštena, napošteno ako može. Znači da bude lepo, da bude komunikacija, da bude ispravno sve, da, eto. Da se pomažu? Da, da se pomažu, da se druže, da se slažu, da stvaraju porodicu, da. Ono što mogu, ja ću pomoći, koliko god bude mogla. Znači, najbitnije mi da njima bude lepo, znači ja sam tu s pomoć da pomognem, znači da se oni slažu, da budu kao jedna duša, da podele ono što imaju, jedan zalogaj, znači to je pravo, drugarstvo i poštovanje. Da. Dobro. Kako je to bilo u vaše vrijeme kada su se upoznavali momci? U moje vrijeme
Ja sam se samo upoznavala, ovo nije postojala televizija, tako neki prevodadžija da se upoznaju, ja sam to sama. To je samo bilo, kao ranije, neki godina, pa imam 30-40 godina su se sami, poznaju se, do duši imalo da mnogo i dece, pa se družilo, pa sad, ovo je došlo, vidite kako dno dna je došlo sve, da niko s nikim ne može, šta je ovo, ja ne znam. Pa dobro, da, i ova korona je sigurno se je bila i odaljila, da, da. Ali ne brinite se, mi smo tu danas, nadam se da ćemo uspjeti u našoj misiji. Svaka vama čast, vi ste dobri, fini, ljubazni, nema tu šta da se kaže. Vidim da je ovo dete dobro i ono, da je vaspitano, vidi se to odmah, jer ja sam strelac u horoskopu, znači ja tačno znam i vidim i procenim tog momenta, znači, bez obzira na biografiju njenu, znači ja vidim da je ona fina, da je pošteno, da je iskrena, nije kvarna, vidim da sve kaže pošteno, znači to ja volim i to ja obožavam, iskreno i pošteno. Hajde mi malo ovako da virnemo, da vidimo što oni to rade tamo. A sport neki, šta si rekao? Sport, sa sportom se ne bavim. Ne baviš se, a bar šetnja? Šetnju, volim da šetam i volim putovanja. Putovanja? Da, da. Po Srbiji, po inostranstvu, gde bi želeo da odeš? Nema veze. Ja sam bio, koristim ovu karticu što imam za prevoz, jeste da doplaćujem 620 dinara do Krilijevca kad idem, ali nema veze. I ponekad odem tako i do Kraljeva i tako. Do Trebuče banje i tamo sam isto bio. E, pričaj mi za... malo o banji. Šta ima tamo od sadržaja? Bio sam pre neki dan sa drugarom u Trevči banji. Prvo da vam kažem, verovatno da još nije počela sezona i od naroda nema niko gore. Nema niko. A šta nema se niko. Priprema za sezonu? Je li ima kupališta? Je li... Ima. Gore dolazi bolesan narod da se leči, da piju banjsku vodu, da... Pošto sam se ja slabo kretala po banjama, iskreno. Dobro, o to po to. Da. Ako budeš ostala kod mene, pa ćemo proći zajedno sve i običajno što kažu u ime Boga. Ajmo da ti pokaže pogled. Sa terase može. Kako je dobro lepo pogledati u prirodu. Jel imaš brata ili sestru? Imam mlađega brata koji radi, a Jovan još uvek nije oboženjen kao ja. Pa dobro, ženit će se mladi još uvek. A da, hvala Bogu, da. Čime se on bavi? On se bavi sa sportom. A on sa sportom? Da, kojim da. Sportom? Ide na fudbal, na košarku i tako. Znači to su mu sfere da. Interesovanja, dobro. Da, da. Dobro, šta sam te još htjela pitati? Od društva? Društvo, prvo da vam kažem, i pošteno, društvo, to znači ne voli. Ne voli znači. Ne. Uveo sam bio, znači čovjek ozbiljan, i za saradnju, i za druženje, to. Ovdje što mogu da ti pokažem, ovdje je ovaj vrtić. Da, ja radim sa djecom, tako da mi je to onako prosto milo oku vidjeti. Jest. Da. Pa lepo, ano vidim i klupice, ali pijete tu kafu? Jest. Da, pijemo, kad dođe leto, proleće, stiđemo dole i popijemo kafu, sok. Ajmo sad unutra da probaš moj pasulj. Ajde. Da ga stavim da se pogreje. Jel stižeš? Stižem. Ajde. Ovo je za vas. Izvolite. Super, cvetić. Divno, divno. Kako se zove cvet? E, to ne znam. Nema veze. To ne znam. Ledene se zove, ledene. Ledene? Da. Super. To je za vas, od mene. Hvala puno. Pasulj je podgrejan. Super. Izvolite. Hvala. A s čim se sipa? Poslužite se, sad ću da je donesem. Izvolite. Hvala puno.
je prijatno, poslužite se. Ja ću uzeti malo, pošto ja ne jedem količinski puno, jedna kutlača, dosta. Sada probam i tvoje pasulice. Izvolite. Hvala. I prijatno. Hajmo malo dole napolje da ti pokažem moj kraj. Može. Kako izgleda? Može. Hoćemo? Hoćemo, može. Ajde, samo mi pomozi oko ove stolice. Idemo. Da se ne sapletem. Ti polako. Ajde. Idemo dole napolje. Uh-huh. Pasulj je se dopao, bio je lep. I po ukusu i po mirisu. I što jeste tako. Iznenadio sam je. Sljedećem, ona je lepo reagovala što sam ja poklon njoj uručio. Malo smo jeli bombona koje sam ja kupio u Kraljevo. Ići ćemo i u Kraljevo, i u Kragujevac, i u Trepču banju. Moja majka je pravila paprike i mi smo to jeli uz pasulj. Pasulj je bio fenomenalan. Jedino za moj ukus moglo bi malo da se posoli, ali to ja volim kad je malo više slano. O njemu sam otkrila da je predivan dečko. Predivan dečko i da bi me držao kao malo vode na dlanu. On malo više voli putovanja od mene, koliko mi se čini. Prelep. Prelep je bio pogled sa terase. Sviđa mi se priroda, sviđa mi se ovo drveće, sviđaju mi se klupice, kako je uređen park. Njegova mama mislim da je super žena za saradnju. Za saradnju i mislim da bi pomogla sve. Šta su rekli za ovu vremensku prognozu sad? Preko telefona mi piše da će da bude kiša. A temperatura? I hladno vreme. Temperatura koliko? Će da padne na dole. Pa će posle da bude... Za koliko se peni? Izvini što sam toliko precizna. Meni piše za 17. Za 17 stepeni? Da. Pa to je šok za organizam. Jeste. Jeste, i treba se oblačiti deblje. Treba. Da čovjek čuva zdravlje. Naravno. Da bi ga dočekao u postare dane, ono što kažu, da bude zdrav. Da bude zdrav, naravno. Treba da se čovjek sačuva od mlađih dana za stare dane. Tako je. Baš tako. Tako, drago mi je što smo isto u odište. I meni drago, tako isto drago. Drago mi je. Čak sam mislila kad si rekao lavo, očekivala sam da ćeš reći da si rođen 24. Ne, 22. Avgusta, ja sam 24. julija. Baš jedan divan dečko. Jedan baš onako kulturan, divan. Iz dobre porodice, poznamo se dugo. I baš je bilo drago sad koga izabere, da ga izabere da se oženi, s obzirom da nema oca. Da bude dobra žena? Pa da bude skromna, mislim, pa svako posmatrajući gospođu, gospođicu, kako već. Jeste on možda mlađi, ali u suštini treba mu dati malo podrške, treba malo čovjeka upoznati. Ja to kažem zato što sam i ja razvedena, pa tako da u svakom slučaju probati. A kako su momci ovdje u kraju? Momci u kraju, pa evo sad da vam kažem, iskreno ovdje je mnogo neoženjenih. Tako kada bi snimali, imali biste možda nekih 15 momaka ovdje koji su, ali u suštini sve stariji momci. Tako da
Sve su to skromni momci Čačani, bar ono koliko ja znam. Ovo je moj kraj, ovde živim, tako da volila bi da uspe. Volila bi da gospođa bilo ko, iako ne može ona da se neko drugi javi, jer neće pogrešiti. Šta je najbitnije kod njega, to je skromnost kod ljudi, ništa drugo, znači skromnost i dobrota, bar to i ja cenim, ja imam dete, samohrana sam majka, tako da volila bi ja da nađem neku ko ceni prvenstveno moje dete, pa sve ostalo. Tako da, ja mu želim puno sreće. Tako da, hvala vam što ste me saslušali, ja mu želim puno sreće. Hvala vama, komšinice. Vama, ako ne vi, kogod izabere neće njega, se pokajati. Neće se pokajati, s obzirom da skromnost je meni najveća volina. Hvala, komšinice. Je novac nebitan, a za ljubav se možda i da zaraditi na današnje vreme. Ništa, pozdrav za sve. Ko se još odako ćete u Čačku ostaviti, imat ćete posla verovatno još do pola godine. Hvala, hvala. A ja mogu također, možda i ja da rađem nekog usput. Što ne da ne, naći ću vam ja, ništa se vi ne brinite, može. Dogovoreno, ajmo. Nije se u lepoti. Kakav je on, najbolji gospodin? Koji, ovaj dješ? Da. Pa dobar. Dobar? Kakva mu žena treba? Lepa. Samo lepa? Pa lepa, sad. Lepa ostalo? I da bude normalna. I normalna, hvala da. Da Bog. Dobro, dobro. Ne, bila, ja ne bila kafiće, jedna emisija, ali... pa sam ja bio prisutan, ali nisam bio vatrijetiš. Ja. Možeš i sad? Nije mogla da ubaci u koš. Igrali smo malo košarke i tako. Pa dobro, ja mislim da će danas to biti drugačije. Da će biti zabavno, da će biti da. Veselo, a najvažnije, da će nešto tu da se dogodi. Daj Bože i poštar će svrati sutra. Ajde. Ako ostane. Ajde, vidimo se. Ćao, srećno. Ćao, ćao. Pozdrav. Da ti pričam o nekoj poznatoj ličnosti, a ti pogađaš, jel može? Može, može. Ajde, naš je teniser, osvojio je naš najpoznatiji teniser. Đoković. Novak Đoković, da, bravo. Da. A da li želiš da igraš igru, to ja često igram sa decom, da. Da se igramo malo kao da smo deca. Kaže, ja sam jedna životinja koja živi u zoološkom vrtu. Da. Imam velike uši, imam surlu, imam rep, a ja sam... Ko ima surlu? Surlu ima slon. Bravo. Slon. Jel može još jedno za tebe? Došli smo do jedne životinje, vesele, koja živi u moru. Često je i u bazenu, voli da se igra sa decom, da se igra sa loptom, a ja sam... Foka. Foka, bravo. Foka, foka. Ajde sad ti meni neku životinju iz zoološkog vrta. Da ja pogodim, tako može? Pa ne znam baš tačno. Ne znam šta. Nisam nikad bio u zoološkom vrtu, tako da ne znam. Dobro, ispišat ću ja tebi jedan vic, jel može? Može, može. Idu dva balona pustinjom, jedan kaže pazi kaktus, a ovaj drugi kaže misli šššš. Jesi razumao, vic? Aha, znam, znam. Oba su se probušila. Da se ne bi uboli na kaktus. Pa uboli su se na kaktus. Pa da, upravo tako, pa da. Upravo tako. Pa da, da. Šta još imaš da mi kažeš o sebi? Ništa, to samo. To samo? Jel li ti voliš putovanja? Volim putovanja. Ja sam bila i u Dubaju. Aha. Da. Na najlepši... Dobro, ja nisam tamo bio, ali... Ali bi voleo da odeš. Da, da.
Bio sam u Pančevu, bio sam. A zašto ne nabaviš kućnog ljubimca? Zašto kućnog ljubimca nemaš? Pa ja bi mogao da ga nabavim, ali zbog majke što ne voli da drži kjera gore u stanu. Pa ja imam mačku. Ili mačku, znači nije bitno. Ja imam mačku. Možeš da nabaviš ribicu u akvarijumu i to je nešto. Znaš kako, davnih godina sam imao papagaja koga sam gajio i voleo i hranio. I posle je prošlo jedno vreme, on je uginuo i gotovo. Da, i onda ti je... I meni je to bilo žao i... I više životinje, ne. Jest, jest. Ili imaš ti mene još nešto da pitaš? Jel ti ideš u kafiće, to sam htio. Volim da popijem prvu jutarnju kafu u kafiću. Mhm. A sa mnom? Pa mogu da idem i sa tobom. Na kafu, na sok? Na kafu, na sok, da. A kada bi se ja odlučila za tebe, kako bi provodili vreme? Pa prvo da ti kažem, provodili bi sasvim, znači, normalno. Šta znači to normalno? Navedi mi neki primjer. Pa živjeli bi zajedno, što treba da ti pomognem, ja oko kuće doperem sudove, doći sam kuću, da prašinu prebrišem, da skuvam, da nešto pojedemo, da popijemo i tako. E, pa lepo, lepo. A ono što bi ja tebi uvela je šetnja. Možemo i da prošetamo, ja se slažem i sa tim, može. I da odemo na kafu negde. Jeste. Na kafu, na sok, odemo po neki put do Kraljeva, do Kragujevca. Odlično. Ko što ja volim i da putujem, čisto čovjek rastereti mozak, sve. Da, da se rastereti mozak. Lepo u prirodi i sve. Još nešto da mi kažeš? Nema šta, šalim se. Nema. Šalim se ja malo. Donela sam vam da se zasladite, pošto ste jeli taj specijalitet, pasulj taj, da, specijalni. Fenomenalan je. Ja sam donela i da se zasladite medelicu. Možeš li ti isto da ga probaš? Pa možda, možda, ali prvo da vam ja pokažem što sam vam donela. Štrudlice. Ali voliš to da jedeš? Da, da. Eto, imamo te, imamo ove čokoladne, svega ima ovde kod nas. Pa da se zasladite, da uživate i u tome. I daću vam tu kesu sada. Koje ti više voliš, čokoladne ili voćne? Ja više volim čokoladne. E, ja više volim voćne. Eto, pa kao eto. Da smo znali. Eto, baš tako. Eto. I šta ima? Kako vam je bilo danas? Meni danas bilo super. Bilo nam je, znači, više nego dobro. Ja sam zadovoljan. E, sad moram da vas pitam jedno pitanje, pa ću da vas pustim da se pozdravite ili možda i da se ne pozdravite, možda ćete da ja idem. Da ne budem tu, da ne budem sveće, što se kaže. Koje su neke mane koje imaš? Niko neće da priča o svojim manama, jel te, na prvom sastanku, ali ja sam tu da to odmah rešim, pa mi reci, jel imaš neku manu? Manu nema. Nijedan lav nema manu. Ne, ne, i ja nema sam manu. Lav i on je lav. Ti shvataš da lavovi nemaju manu. Ne shvatam. Imaju pozitivnu i negativnu fazu. U pozitivnoj fazi nemaju ni jednu manu, a kad su negativni, beži im sočiju. E. Baš tako. Jel tako? Baš tako. Upravo si baš tako. Kad si ti negativan? Ja sam negativan samo kad se iznervira. A šta tebe može da iznervira? Pa kad moja majka nešto stavi da se kuva, pa ne uradi kako treba, onda ja se iznerviram i to je to. Kad zagori? Ne da zagori, nego ili radi kako treba ili nema radi. Bravo. Kao što radim ja. Ja to radim, znači, perfektno i da valja. Bravo, bravo. A ti, Ivana? Šta je tato tvoja negativna ono što faza? Kažu ili radi ili nema raditi. Tako je. Znači, jednostavno nemoj da započneš da radiš. Pa da. Šta je moja negativna mana? Pa minus faza. Znači, u minus fazi mi ništa ne valja. Ni telefon kad mi pozvoni mi ne valja u minus fazi. Znači, plus i minus faza. Plus faza može sve. Znači, kogod hoće i šta god hoće, može sve, u minus fazi ne može ništa. Da. Dobro. Ajde, neću ja više da vas smaram, što se kaže. Probajte slobodno medelicu. Super je, ja vam kažem. Verujte mi, ne li? Reč
pozdravite se, pa mi bi trebali polako da idemo. I još drago po jedno pitanje, dva. Na saradnji i na druženju. I tebi isto. I drago mi je da sam te upoznala. I meni tako isto je drago. Da. Današnji dan mi je bio odličan. Danas smo jeli pasulj, jeli smo voćine bombone, prošetali smo. Pa devojka je dobra, fina je, korektna, poštena duša, isto kao ja. Poklapamo se, kako da kažem, tu ona je lav i ja sam lav u horoskopu. Tako da ja mislim po nekoj mojoj proceni da ćemo jedno drugo da razumemo. Razmenit ćemo brojeve telefona. Ako se ne odluči za mene, za svim devojkama dobrim i poštenim, moj broj telefona je 064-5027-997. 064-5027-997. Pozdrav svima. Današnji dan mi je bio lep. Ovaj kandidat je divna duša. Čovek koji zaslužuje ženu koja će da ga voli. Učinio bi sve za ženu. I blago onoj koja ga bude imala. Jučerašnji kandidat je dinamičniji, temperamentniji, ali nema životnog sadržaja. Toliko kao ovaj dečko koji, ovaj dečko ima veću želju za životom. Pa sa majkom drugog kandidata bi se svakako bolje slagala nego sa majkom prvog kandidata. Obojici bi kao prijateljima ostavila broj telefona. U ljubavnom smislu bi razmislila, ali samo jedan ima potencijal. Svi koji razmišljaju da se prijave za provedadžiju, ja bi im predložila da se prijave, samo što bi rekao bingo, nikad se ne zna. Pa došli smo do samog kraja današnjeg provodadžisanja. Pa čini mi se da je bilo uspešno s obzirom da Ivana rekla da jedan kandidat definitivno ima potencijala, a ja ću pokušati da saznam koji je taj pa ću vam javiti naknadno. Naravno, ukoliko neko od vas takođe ima sličan problem, ukoliko ne može da nađe srodnu dušu, ljubav svog života, ja sam tu za vas. Pozovite nas na broj telefona 064-880-4085. Mi smo tu za vas. Ovo se naravno važi i za žene i za muškarce, tako da ništa se vi ne brinite za vas. Sigurno postoji neko. A do narednog druženja, doviđenja. Thank you.